Ćao ljudi, ja sam Toma, vi gledate moj One on One. Ana.Ljubisavljević pita, ko ti je bio favorit u prošlom IDG show? Pa favorit mi je bio onaj koji je pobedio Amna. Navio sam za nju od početka, pritom znam je 10 godina otprilike. Tako da, da, Amna mi je bila favorit. Amnin.Medvedić pita, da li ste ti i Đana u vezi? Nismo, Đana i ja u vezi. Evo da kažemo ekskluzivno, nismo u vezi, samo smo drugari i to je to. Kik.A.07. Kako se nosiš sa kritikama koje dobijaš od Relje, Nataše i Darka? Pa mislim, sve što mi oni kažu mi jako znači i gledam da kad mi daju neki savjet da to ispravim u narednoj emisiji i eto, to je to. Đavol.Crta pita, ima li neko s kim se ne slažeš iza scene? Nema, svi se družimo, svi smo top. Tako da, mislim, ne slažemo se oko nekih sitnica možda u kući, kad neko treba nešto da čisti ili sređuje, ali ovako je sve top. Anđela.24. Da li si romantičan i šta je najromantičnija stvar koju si uradio za devojku? Nisam romantičan i ne znam kako funkcionišu sve te stvari. Možda najromantičnija stvar koju sam uradio, to je da sam poslao devojci za rođendan cveće, pošto smo bili na daljinu, pa sam je poslao, eto. Nisam kreativan što se tih stvari tiče. Mihajlova.Maša pita, čiji nastup sa Medlija ti je najdraži? Najdraži mi je Kostin, zato što smo ga sastavljali noć pred snimanje fazon i baš je dobro ispalo i to mi je najdraži. I Valentini. Ta dva slušam. Zonas Feiri pita, omiljeno sećanje iz detinjstva. Au, brate, ovo nisam ni... Čekaj. Omiljeno sećanje iz detinjstva, pa to mi je kad sam prvi put pevao javno. Bio je neki dan škole i morao sam da pevam, ne znam da li... Da, dan škole je bio i pevao sam neku pesmu, ne sjećam se šta, ali to mi je prvi javni nastup. Tako da to mi je omiljeno sećanje. Disanijak21 pita, kako se ljubi Đana? Ne znam, to moraš da pitaš njenog momka. Ne smeta mi što nas povezuju, mislim sami smo krivi zbog TikTokova i svega. Tako da mogu ljudi da nagađaju šta hoće, ali ja mogu da vam kažem da nismo zajedno. Nedrtalac pita. Kako zamišljaš svoju karijeru za 10 godina? Pa, zamišljam da punim arene, da imam dosta hitova i to je to. Korinčica.6 pita. Da li se ti i Sergej Pajić još družite? Družimo se, da. Mi smo i školski drugari i srednje. Sad se nešto i ne viđamo zato što on ima svoj neki put, ja imam svoj sad oko obaveza, tako da kad stignemo se vidimo, ali da, družimo se. Prokomentarisao je Sergej par mojih nastupa, čujemo se stalno oko šoa, podržava me i hvala mu. Ana.Matijević pita, da li bi bio u vezi na daljinu? Ne, nikad više u životu, bio sam jednom. I to mi je bila dovoljno dobra lekcija u životu i neka. I vama preporučujem da nikad veze na daljinu ne... Kapiraš? Neka Kuli pita. Sa koliko godina si imao prvu devojku? Prvu devojku sam imao sa 16 godina i to je jako bilo jedno cringe iskustvo. Jer nisam znao kako funkcioniše veza i šta se sve tu dešava i onda me je smorilo i onda sam raskinuo. Đana Ador pita, kada si posljednji put plakao? Ovo će stvarno zvuči kao da lažem, ali stvarno se ne sjećam. Volio bi da se sjetim, ali ne sjećam se kada sam zadnji put plakao. Verovatno je bilo skoro, možda na žurci rekao i pije. Dobro, neću to da kažem, neću. Čekaj ponovo, jesam emotivan i sve, ali u zadnje vreme sve ovo što se lepo dešava i nekako nemam potrebu da plačem. Tako da, eto, to je lepa stvar. Ana.Ljubisavljević pita. Tri stvari koje ne znamo o tebi. Imam dobre fore. Nikad ne spavam kako treba. Znači, uvek legnem u 3-4 ujutru. Zato imam podočnjake. I šta još možda treće? Mnogo volim dede mi ljuto. Đana Smajo pita. Kakva je Đana prijateljica? Pa ne znam, nisam je upoznao.
ja bih volao da je upoznao, vidio sam da su i neki nastupi otišli viralno, da je već favorit u IDJ show, tako da ako želi neka mi se javi, ja bih baš volao da se upoznam sa njom i malo da popričamo i da odemo neko piće. Anđela.24 pita, da li bi se mogao nositi s tim da ti devojka bude popularnija od tebe? Pa mislim, mogao bi, ne znam zašto bi mi to predstavljao problem, iskreno. Ja razumem da u muzičkom našem svetu postoji dosta suete i svega toga, ali apsolutno mi ne bi smetalo, čak bi mi bilo drago. Marija Donja Crta Milovanović pita, da li postoje svađe među učesnicima IDJ showa? Postoje, mislim, ali ne ono svađa kao sad na krvi nož da se neko, ne znam nije šta, nego se svađamo u kući, uglavnom ko će da pere sudove, ko će da briše pod i tako te gluposti neke. A što se tiče ovako nečeg ozbiljnijeg, stvarno nema svađa, svi se družimo i volimo. Ovo je bio moj one on one, nadam se da ste uživali, a mi se vidimo u nekoj od sljedećih emisija. Lajkujte, šerujte i komentarišite ovaj klip. Ćao! One on one.